gužve, u jeku smo sezone na neki način i sva ova situacija se odrazila na takav način da nam je puna planina i da možda treba da budemo i zadovoljni zbog toga. Radili smo dugo na tome da dođemo do toga. Ja bih volio iskreno bar da se pola od ovih ljudi koji dolaze i posjetioci koji su na Staroj planini ili na Jermi ili u Pirotu vrati. Ali bih isto tako voleo da pola onih koji rade na crno i više koji izdaju smeštaj na crno, da se bar polovina njih kategoriše. I da zvanično imamo još veći broj kategorisanih smeštaja i ležaja, tako da to je ono što nam nedostaje. Pored, kaže, pričali smo o tome i ugostiteljskih objekta i ostalo, ovo nam stvarno treba. I ta neka naša, mogu da kažem, kultura, ekološka svest i kultura koja bi trebala da se popravlja, odnosno da se održava nekako konstantno. Ova kolonija je na neki način jedan od, hajde, nekih simbola ili znaka prema javnosti međunarodne, s obzirom da su ovde i supruga američkog ambasadora, ambasadorka Kanade i tako dalje, tako dalje. To je ono što želimo da preskoči dalje. Ali je u svakom slučaju važno da i kada šaljemo dalje, da budemo spremni. Ovo ovde je spremno, rekao bih, za velika dela. Pa jeste, pravo da vam kažem, od kad smo počeli da radimo, 2016. godine, sad tačne brojeve da ne izlačim, ali ja kažem, ne puni 4 godine do oktobra, negde nešto malo manje, sigurno 10.000 noćenja ostvarenih. Samo noćenja, ne računamo one dnevne izletnike, ljudi koji dolaze, koji prolaze, koji samo trenutak boravi. Sad zbog kolonije su samo ljudi, zbog situacije, samo ljudi koji učestvuju na koloniji su ovde. Inače, evo, tu su već spiskovi, kreće, kad smo otvorili od srede, prepune kraula, sa ograničenim brojima, tako da rasporedimo ljudi u spavonama i u apartmanima, i ovo će živjeti, ovo će raditi. Sad mi gledamo da, ako možemo još nešto učinimo dostupnim u tom kraju, da održavamo čistoću što se tiče tih staza do Koprene, do Tričuke, do Arbinje, do Ponora, gore do Pakleškog kamena, da non-stop obeležavamo, non-stop donosimo nov mobilijar, klupe za odmor, za predah, informacije, tablice, rade da sve to bude dostupno upravo za one ljudi koji su tu na planini i koji treba da primete informacije. I od ponedjeljka ćemo najaviti, dobili smo još jednu podršku ministarstva, još jedan dobar projekat koji se upravo odnosi na još jedan kontingent, ko mogu slobodno kažem, veći broj drevenih mobilijara, sednika sa pečurkama, infopano, ogradice do Slavinskog grla. Sad smo bili na Slavinskog grlo, vodili grupu, nismo mogli da se mimo iđemo koliko je gužva na Slavinskog grlo, u danu posle kiše i usred nedelji. Tako da tu će biti jedna drvena ogradica, mostić i još niz lokaliteta, gotovo svih sa velikim, kažem, pečurkama, sednicima, ali to ćemo kada potpišemo ugovor preko nedelje u ministarstvu da ih zvanično objavimo. Ali, kaže, treba sve to da održavamo, da čistimo. Dobro saradnjujemo sa Srbije šume, sa javnim preduzećima, komunalcu, hvala naravno, gradskoj upravi, svi pomažu, ali mislim da se budi ta svest.